Sednica lokalnog parlamenta ne može da se održi dok traje vanredno stanje. Onoga momenta kada vanredno stanje bude ukinuto i kada budu postojali uslovi da se sednica lokalnog parlamenta održi, tada će nakon konsultacija sa šefima odborničkih grupa i zakasniti. Postoje odluke koje su donošene od strane gradskog veća u periodu dok je trajalo vanredno stanje i koje lokalni parlament, odnosno lokalna skupština mora da potvrdi, a takođe lokalni parlament mora da donese odluku i koja će biti lice koje će dobiti Đurđevdansku nagradu. Samo održavanje svečane sednice dana grada 6. maj Đurđevdanske sednice dovedeno je u pitanje zbog vanrednog stanja i od samog ukidanja vanrednog stanja i trenutka kada će vanredno stanje biti ukinuto donećemo i odluku kada će biti održana svečana sednica Skupštine grada gde će biti dodeljena i priznanje koje grad Kragujevac dodeljuje.